あったでしょ。Nešto priča i tako, nikad tako, koliko zrna ta senci je toliko je ulića. I ja, ja sam sad, prasad, i ja sam sad, nije sad kao, nije drivo, nije u vedom kume. Eto ga. Ajde kume, da nije u otvaranje ovoga. Mogu ja ti Slovena, mogu ja ti Slovena, hranje. Evo, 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 te i ono iz ruke. Da, mogu ti Slovena, ja ti Slovena. Ima pa ovo mi je malo. Boga, on je odamo, evo te jedno iz ruke. Boga, i Boga. A ne dađe puno, stvaraš koga. Ili drugo da ti gledaš to, tako sam, ajde kumove, pazi što ti ostane nikad moraš popit. Nek kom kumovi popiju. Rasporedi. Nije ovo njemu prvo, hvala. Ha? Ma nije, stvarno. E, na dođe ovo, Vosiljka. Ljudi oca. Zasni, zasni. Eto, dosta. Zasni, buke, dole.